Ćao dragi ljudi i dobrodošli u još jedan video, vlogmas broj 9, u kome ću odgovoriti na sva vaša pitanja. Ne znam zašto, ali želim nekako da završim sa nekim pitanjima u 2020. Tako da ću vam odgovoriti čak i na neka na koje vam nikada pre nisam odgovarala, ali da krenemo od početka. Da li je bolja Canon ili Sony kamera? U kursu si rekao da je Sony bolja, da li si još istog mišljenja? Moja prva vlog kamera bila je Sony Alpha 5100 i za mene je to bila najbolja kamera svih vremena. Međutim, bila je malkice veća i ja sam rešila da je zamenim pre godinu i po dana i uzela sam novi model, takođe Sony, koji je mnogo manji i na preporuku sam kupila nju, čini mi se RX100. Sa tom kamerom nisam prezadovoljna i želim da je menjam i ja vas molim da mi ispod ovog videa pišete da li vam se čini da je današnji video bolji, da je svetlo bolje, da je lice bolje. Zato što sam ovu kameru juče ukrala od Anastasije Grujić. Ja se trenutno špinkam, a Teodora Simović kaže: da li više voliš stan ili kuću, obožavam te, najbolja si. Teodorice, puno poljubaca za tebe. Više volim kuću i verujem da naredni put kada se budem preselila da će to biti u neku kuću. Stan je zgodan iz mnogo razloga, međutim ja sam 28 godina, možda i koji više, živela u kući. Još jedno pitanje ovde iz šminkeraja. Šta radiš kada ti nije ni do čega? Pa često mi nije ni do čega. Sve je super! Obično moji bliski ljudi znaju da mi nije ni do čega kada uzem i isključim telefon, tako da to je prvi korak. Isključim telefon i trudim se da se distanciram od svega, slušam muziku, pogledam možda neki film i trudim se da to nekako izađe iz mene. Nekako volim da budem sama, lakše mi je. Baćo! Šta radiš? Šta si tu radio? Šta ima? Evo došli Inče do Novog Sada, došao kupi neke boje za slikanje. Pitalo me je jedno 40 devojaka da li I'm Fashion Bata ima devojku, ne znam samo šta da im odgovorim. Brate, uvek. Uvek ima ili uvek nema? Uvijek imamo, već. Dobro. Nadja Priv 1 pita kako sam naučila engleski. Moja majka je profesor engleskog i nemačkog i engleski sam počela da učim kao jako, jako mala. Međutim, nikada ga tako dobro nisam pričala dok nisam otišla u Ameriku, jer taj moment kada prezupčite i počnete u stvari da razmišljate na engleskom umjesto da prevodite sa srpskog na engleski u svojoj glavi je krucijalan. Inače, ako čujete neke zvuke, ja trenutno pravim ručak. Bucalina, valjda dobro to čitam, kaže: da li te usrećuje posao koji radiš? Ljudi, da li ste normalni? Normalni! Alo! Daj mi sladoled i taj čizmur, ali mali čizmur, nemoj veliki. Sita sam, majke. Da me posao ne usreće, ne bih ni mogla da se bavim ovim poslom. Ne čujem! I ja mislim da sam retko sretna zbog toga. Halo, Miro. Stigli smo na Majorku. Iako ovaj pozor radim 24 sata dnevno, nikad to nisam pomislila. Vidite kako je dobra nadogradnja. Ne bih ga menjala ni za šta na svetu i radujem se svemu onom što dolazi. Sljedeće pitanje, Jovana Gami Bear pita: da li si ti u društvu glavna draga saveta ili si ti ta koja više traži savet od drugih? Definitivno ja više tražim savet od drugih, pogotovo kada sam bila mlađa, bila sam 3 puta nesigurnija i danas nisam neka osoba koja kao zatvrta i kao to je to. Tako da imamo razne savjetnike ovde kod nas u preduzeću, imamo glas naroda, to je definitivno najvažniji savjetnik, imamo ljude iz posla, ljude koji su van posla, imamo muške i ženske savjetnike, imamo savjetnike 50+ i 50-, tako da u zavisnosti od problema obraćamo se nekome od
prijatelja naravno, a ponekad i Mirki. Mirka ima dobre savete jer ona je to sve osjetila na svojoj koži. Što bi rekla Mirka, Dunja, nema vatre u kojoj se Mira nije pekla. Molila sam, lagala sam, kad sam bila mlađa uvijek sam znala da slažem po šalterima, po carini. Da imam troje male dece, da sam ih zaključala da brže završite, kuću, da me brže završila. Niko ništa navodili, to je najvažnije. Pa to je mafija potpuno. Ali mafija, mafija, ali vi ste uz mafiju. Sljedeće pitanje postavila je Giovanna Lato. Nabroj 10 stvari na slovo D koje voliš. Koliko sam puta pobrojala 10 stvari na raznim listama ovih dana, nije mi dobro. Prva stvar koju volim, Dinja, dobri ljudi. Dunav, da sam pekar, koji noću radi. Dagnje, obožavam dobar dušek. Baby, zašto se ne zoveš Dejdi? Volim kad je neko duša od čovika. Volim decu, obožavam decu. Volim dogs. Ja se to valjda ubraja. Volim dukseve. I kao deseto, volim Dunju. Mislim da mi je 30 godina trebalo da to kažem. Najveći broj pitanja stigao je u vezi sa ljubavnim životom. Znači, bukvalno 35% pitanja bilo je na tu temu i ja inače ne volim da pričam ništa o tome. Čuli ste i mog brata kako mi je odgovorio, uvek ima. Mi nismo vaspitani tako da o tome pričamo i to je jedan od glavnih razloga zašto ja o tome ne pričam. I pored toga što ne mislim da je to ničija druga stvar nego moja, ali eto, posle toliko godina da se i ja izjasnim, već neko vreme sam single i ozbiljne ponude primamo na mail. Kada kažem ozbiljne ponude, to govorim samo iz razloga što sam i ja, morate reći, ozbiljna ponuda. Ja sam majka 6 dece. Meni treba jak muškarac. Naredno pitanje je Bjelić Milica. Da li si ikad radila natalno i da li veruješ u to? Jednom u životu sam radila dva puta u životu sam radila natalnu kartu, s tim što mi je prvi put radila astrogoca. Znači, bukvalno nisam sigurna da se ta žena bavila horoskopom. Drugi put u životu sam to ovako ozbiljno radila ove godine, zato što je ova godina za sve nas onako dosta važna i ovo je godina reseta i ostavljanja svih loših stvari iza vas. I u jednom momentu sam osjetila da mi treba da čujem koji je moj pravac, čega da se držim, šta da izbegavam itd. Inače, nemam pojma ništa o horoskopu, do te mere da ja, sad vi da mi kažete kad ste rođeni, ja nemam pojma ni da li je to škorpija, ni da li je lav. Bukvalno toliko nemam pojma. Hey, škorpija i lav, stvarno nisi zdrav. I inače, ja i verujem i ne verujem u takve stvari. Mislim da postoji neka sila i mislim da su ti neke stvari predodređene. Daleko od toga da se slepo držim za to i daleko od toga da ja sad treba da sedim i da čekam da mi padne nešto s neba, jer ja nikako nisam taj tip. Ali opet, kada čitam neke karakteristike o tome šta je mjesec u biku, šta je poznak u jarcu, onda i tekako pronalazim sebe, tako da i volim i ne volim da znam. Prelazimo na naredno pitanje. Psihoterapija, Lora Davidović, verovatno žena koja se i bavi psihoterapijom, kaže da li si ikada išla na psihoterapiju, šta misliš o toj vrsti učenja na sebi? Ja, od kada sam mala, idem na razne vrste terapija. Mislim da sam prvi put otišla kod terapeuta kad sam imala 6 godina, a onda nakon što su mi se roditelji razveli, povremeno sam išla. I ništa to nije bilo tako redovno i ozbiljno, u smislu ozbiljan rad na sebi. Do pre 2 godine, koliko idem redovno, idem na svake 2 nedelje, nekad 3, nekad 4, a nekada sam znala da idem i 2 puta nedeljno kad mi je to bilo potrebno. Mislim da treba mnogo da brinemo o svom mentalnom zdravlju, što se i naziva mentalnom higijenom, i to nije slučajno. Smatram da ljudi koji ne žele da rade na sebi ne mogu ni da napreduju, ne mogu da napreduju u svakodnevnom životu, ne mogu da napreduju na poslu. Rad na sebi je najbolja investicija koju možete za života da sebi pružite. Anica Radosavljević je rekla da ću biti sjajna majka. Da li se slažeš ti? Trepni ako se slažeš. Misliš da sam sjajna majka? Pa nego šta?
Ja nešto imam ludi osjećaj da ću biti sjajna majka, iako to ne mora znači da će se to desiti sutra, ali to je jedna od stvari kojima se radujem u nekom narednom periodu. Kada kažem u narednom periodu, mislim na period od narednih recimo 10 godina. I zašto sam vam pokazala baby i našalila se da sam joj majka? Zato što je tako mali pas jako dobar trening za decu. Mnogo sam se naučila na njoj i baby, hvala ti puno ljubavi. Dunja te voli najviše na svetu, znaš? Ti si moj čovek jedan, jel da? Razmaže. Kiki R pita kako preboleti dečka. Pa mnogo je saveta, ali verujte mi da ja nisam osoba koja vas može posavetovati, a da vam bude bolje. Ja kad sam u pitanju i kad je patnja u pitanju, može vam samo biti gore. Tako da jedan od predloga jeste da kupite maramice za plakanje, i to dosta maramica za plakanje, čak to može biti jedan ovako maksi ubrus, jer ako mene pitate, potrebno je da se dobro, dobro isplačete. I da nekako pustite da to ode. Naravno, ukoliko uopšte treba da prebolite tog dečka, možda ste slučajno raskinuli, nikad ne znaš. Jordan Kolevski, ili Kolevski, kako bi oni rekli, kaže: da li znaješ koliko fanovi imaš od Skopje? Na mnogu luge si im inspiracija. Jedan pozdrav, ogroman, ogroman za Skopje. Mislim da sam na proleće trebala da dođem u Skopje i da vas sve, sve upoznam. Tako da, čim se budu stvorili uslovi, čim to bude bilo moguće, dolazim vo Skopje, vas sakam na mnoga ja srca. Naredno pitanje kaže: draga, draga, toliko si mi znači pitanja postavila i takvih pitanja da sam morala da odem u biblioteku da se malo načitam da bih mogla da ti odgovorim, zato sam uzela ovo najprostije. Koju životnu lekciju si naučila na najteži način? Ja moram pre svega da kažem da sve što mi se desilo u životu shvatam isključivo kao lekciju, i kada bi me neko pitao da li bih volela da promenim neke stvari koje su se desile u prošlosti, ne bih, zato što da nije bilo mnogo teških momenata, ja ne bih bila ovde. Najteža i najbolja lekcija je bila ta da, bilo kako bilo, ti uvek sam sebi moraš da čuvaš leđa, jer i roditelji će doći i proći, i sutra možeš da se udaš, preko sutra da ostaneš sam, prijatelji dođu i odu, i ja mislim da je jako bitno da se to shvati na vreme. Ja se sećam jednog jutra pre 6 godina, imala sam baš neku katastrofa situaciju, plakala sam danima i ustala sam jedno jutro i rekla sam sebi: Dunja, ti si sama na svetu, iako naravno nisam ni u tom momentu bila sama, ali to ima neko značenje. Biće ti onako kako ti budeš želela i u zavisnosti od onoga što ti budeš uradila. Ja vam se kunem i sad sam se skroz naježila da se meni od tada promenio život. Ta lekcija znači samo da ja nikada ne čekam da neko za mene nešto uradi, iako volim da i moji partneri i moji prijatelji i moji roditelji volim kada urade nešto za mene, ali ja sam svesna toga da ne treba čekati na te stvari i da stvari treba da uzmeš nekad i u svoje ruke. Miloš Javorac 95 kaže: koja mi je bila omiljena knjiga kad sam bila mala, a koja mi je omiljena knjiga sada? Ne mogu da se setim koja mi je bila omiljena knjiga kad sam bila mala, recimo Mary Poppins, čitala sam je bezbroj puta, ali sada mi je omiljena jedna knjiga koju zaista možete čitati kada ste mali i kada ste veliki, zato što svaki put kada je pročitate, u zavisnosti od toga u kom ste periodu života i u zavisnosti od toga koliko godina imate, možete je shvatiti na drugačiji način. U pitanju je knjiga Mali princ, koju sam ja poslednji put čitala kao klinka. Do pre 2 godine, kada je došla jedna moja divna drugarica, Anči, ljubim te, i za useljenje mi donela knjigu Mali princ i ovim rečima rekla: smatram da svaka kuća treba da ima jednu ovu knjigu, i
Nakon 2-3 meseca ja uzmem da je pročitam, ljudi, ja sam plakala, smejala se na glas. Toliko sam uživala u njoj i shvatila da je zaista retko dobra i vanvremenska knjiga koju, by the way, možete pročitati za jedan dan. Jagoda V pita ko te je naučio kuvati i smatraš li da si dobra kuvarica? Smatram da sam itekako dobra kuvarica kad hoću i kad imam vremena, recimo u karantinu sam se baš pokazala. Ne smatram da me neko sad učio, mislim da me je život naučio, ali da sam imala dobre mentore. Moja mama je osoba koja dođe s posla, otvori frižider i od ničega napravi nešto najfenomenalnije što ste probali u životu i zaista je izvanredan čovek u kuhinji. Moja baka Mira kuva malo tradicionalnije, ali takođe je to bomba, znači šta god da skuva je bomba. A ja sam od malih nogu, s obzirom na to da smo ja i brat često bili sami dok je mama radila, morala da skuvam nešto, podgrejem, pa još kad sam imala 10-11 godina skuvam pirinač, obarim krompir i tako je to krenulo od malih nogu. Kada imam vremena, stvarno mnogo volim da kuvam. Josifov Aleksandar pita je koja je to jedna stvar zbog koje bi mijenjala sve u životu, ali baš sve. Nadam se da neću u životu morati da izaberem između karijere i ljubavi. Nadam se da će to moći onako spontano da se odradi, da imam jedno i drugo. Mislim da bih bila nesrećna kao surovi karijerista bez ljubavi i mislim da bih bila itekako nesrećna da ostavim posao i da imam ljubav, zato što me i jedno i drugo ispunjuje do granica nemogućeg, bukvalno. Ali ukoliko do toga dođe, jedina stvar zbog koje bih ostavila sve i zbog koje bih žrtvovala sve, jesu sutra moja deca. Naredno pitanje pita Milojević M. Da li znaš kako bi ti se zvala deca da ih imaš? Generalno nisam neko ko tako unapred mnogo planira stvari, ali u posljednje 3-4 godine sam naišla na dva imena i sasvim slučajno to su dva ženska imena. Tako da ukoliko budem imala dečaka, on će vjerojatno prvih 5 dana biti bez imena, a ukoliko budem imala devojčicu, mogu samo da se dvomim da li će prvo jedno ime ili drugo. Svakako volim kratka imena od kojih ne mogu da se prave nadimci, tako smo i ja i moj brat dobili imena između ostalog. I volim neobična imena i smatram da taj moment kada ti roditelji daju ime, oni mnogo toga odluče za tebe tim imenom u životu. Dark Lady kaže: Dunji, možda si već rekla, ali nisam ukačila koji ti je omiljeni parfem, manijak sam za parfeme. Ja sam neko ko vrlo često zaboravi da stavi parfem, ko ima parfeme koji po nekoliko godina se troše postepeno, zato što vrlo često zaboravim da ga stavim i nisam parfem osoba. Volim dobar parfem, ali nisam time opterećena. Nedavno sam otkrila parfem koji mi je trenutno omiljeni, zato što je blag, zato što ga ja ne osjećam, a kažu ljudi da mi jako lepo stoji. U pitanju je parfem Juliet Has a Gun. Kupuje se u Metropolitan parfumeriji i za mene je ovo retko dobar parfem i da vam kažem da ovo može biti i sjajan poklon. Kovačevićka pita kako si se rešila Zulufa. Nisam se u potpunosti rešila Zulufa i sad trenutno pod nekim svetlom izgleda malo šareno ovde, zato što sam pre 6 nedelja bila na prvoj od novih serija epilacije na kojoj idem u VS kliniku. Po prvi put radim epilaciju sa aparatom koji zaista, ali zaista je bezbolan. Elem, ja sam svašta radila za Zulufe, od toga da sam išla na elektrolizu koja pakleno boli i koja je meni dala rezultate u početku, ali posle su mi se dlačice vratile. Sada te dlačice radim laserom i s obzirom na to da imam fenomenalne rezultate na telu, nadam se da će takvi biti i na licu. Adlešić, valjda dobro čitam, kaže: kako se osjećaš kada gledaš svoje stare videe i vidiš gdje si dogurala? Britanija nije za bećara. Osjećam se mnogo dobro. My anaconda don't want none unless you got buns, hun. Osjećam se mnogo dobro iz razloga što nikada
nisam snimala zato što sam mislila da iza toga sledi neka materijalna korist, zato što me čeka slava iza ugla, zato što ću biti to i to i svi će me prepoznavati na ulici. To je baš onako krenulo čisto, bez ikakvog cilja. I ja mislim da samo takve stvari u životu i mogu da uspeju. Osjećala sam da ima negde prostora za mene i drago mi je što nisam odustala, da sam mnogo puta pomislila da odustanem iz raznih nekih razloga. Najpre što mi je to oduzimalo mnogo vremena i novca, a to mi se nije godinama vraćalo. Pa onda i kada mi se vratilo, na trenutke je bilo mnogo teško, ali ovaj posao je veliki deo mene i mnogo ga, mnogo ga volim. Viđala sam sad proteklih dana neke komentare kako previše razmišljam o videima, previše su mi skockani i upeglani videi za vlogmas i kako to treba da bude opušteno. Međutim, ja da sam tako posmatrala svoj posao i ja da sam tako radila, nigde ne bih stigla. Ja sam veliki perfekcionista. Pored pitanja o mom ljubavnom životu, definitivno je najviše pitanje stiglo u vezi sa rinoplastikom, odnosno u vezi sa operacijom nosa. Zašto krijem, zašto neću da pričam? Iskreno, kogod da me ikada sreo uživo i pitao to, bilo da je osoba koju poznajem ili uopšte ne poznajem, juče me srela žena na ulici i pitala me, molim vas da mi kažete, zato što moja ćerka želi to da operiše, ja sam joj rekla svoje iskustvo, tako da ja nemam problem sa tim, niti ja to krijem. Ja, kada bih to krila, ja bih uzela i lepo bi obrisala sve slike sa bloga, sve slike sa Instagrama, jer to možete uraditi za 5 minuta. Ja nikada nisam imala potrebu da se pravdam, zato što sam taj tip u životu, ne pravdam se mami i tati, a kamoli nekom drugom. Vidim da su sada jako popularne Instagram stranice pre i posle, pa onda ljudi uzmu, taguju me pa kažu, pa kako te nije sramota, ali od čega da me bude sramota? Moj nos, ja platila, ja uradila. Tako da ja tu ne vidim nikakav apsolutno problem, no sam uradila pre 3 godine. Razlog što ja nisam nikad to podelila jeste što nisam želela da mlade osobe koje me prate smatraju da je neophodno da operišu nos da bi se osjećale dobro. U životu nikada nisam pomislila da moj nos nije lep ili da sam ružna ili da bih voljela da ga promenim do prve sezone Makeup in the City-a, kada sam ja po prvi put bila snimana od strane drugih ljudi. Kada sam snimala videe u svom studiju kod sebe kući, ja sam uvek znala da postoji određeni ugao iz kog ja najlepše izgledam, ne moj nos, ja. I posle prve sezone Makeup in the City-a ja sam sebe videla iz nekih drugih uglova iz kojih sebe nisam ranije videla i tada je prvi put kada sam ja pomislila da bih možda to želela da uradim. Ali je vremenom počelo da me nervira što su ljudi počeli da pričaju o tome da sam ja imala ne znam kakve poduhvate, ne znam kakve filere, ne znam šta. Ja sam nos radila pre 3 godine u Zagrebu kod doktora Glumičića i zadovoljna sam i nisam zadovoljna. Zadovoljna sam zato što je uradio ono što sam ja želela. Ja sam samo htjela da skinem tu grbicu koja je tu bila i on je to zaista uradio. Ono čime nisam zadovoljna jeste da sam ja tamo otišla sa nosem koji radi i normalno sam disala. Nakon operacije, posle jedno 6 mjeseci, ja sam počela da dišem teško. Kako pada mrak, ja sve teže dišem. Ja sam ubeđena da ja imam devijaciju. Što se tiče usana, ja sam usne uradila pre nego što sam uradila nos, ali se usne nisu toliko primećivale iz jednog prostog razloga. Prva stvar koja se desi kada vam operišu nos jeste da vam ovde opuste mišić koji drži usnu. Tako da, ja kada sam operisala nos, meni su u stvari usta malo spala od tog mišića i tada sam ja počela da imam veći volumen nego inače. Usne mi je radio doktor Vlada Stojiljković sa VS klinike i kada me svi pitaju kako je moguće da izgledaju tako prirodno, izgledaju tako prirodno zato što ja u donjoj usni nemam apsolutno ništa.
imam samo u gornjoj usni, ali smo uvek samo radili volumen. Svima to zvuči neverovatno, ali em što imam jako malo materijala, em što sam ih radila samo dva puta, jednom pre 4 godine, jednom pre 2 godine i nemam potrebe da ih diram zato što ja smatram da izgledaju i tekako prirodno. Pričalo se na internetu mnogo stvari, da sam ja svašta nešto radila, grudi, jagodice i tako dalje. Ne bih to dalje komentarisala, samo iz razloga što sam danas sa ovim završila tu priču i još jednom da kažem, nisam ja to krila, jednostavno nisam imala potrebu da nekome objašnjavam. Olivera Nikolić pita kojim metodama sam dresirala baby. Moram da kažem da je nekada dresirala baby mene, a nekada ja nju. Bila sam mnogo mlada kada sam kupila baby. Imala sam 21 godinu, išla sam na fakultet i nekako sam se ja mnogo promenila za tih 10 godina, a i ona me je promenila. Dresirala sam je kako sam znala i umela, ali ovo moje dete je dobro ispalo. Međutim, baby je zapravo mnogo prgavija nego što vi mislite, jer naravno da ja ne pokazujem njene momente kada je ekstremno prgava, zato što šta? Nije život. Šta? Instagram, baby to najbolje zna. I s obzirom na to da ima neke katastrofa momente, Sara i ja odnedavno idemo u popravni dom za pse. Šalim se, idemo na neku dresuru, ali to nije tip dresure gde vi ostavite psa pa ga neko drugi dresira, već više oni dresiraju vas, kako vi treba da se ponašate prema svom psu, nego kako sam pas treba da se ponaša, zato što 20% zavisi od psa, a 80% zavisi od vas i često se dešava da ih mi mnogo razmazimo, da ih tretiramo kao ljude umjesto kao pse, što ja prva radim. Da te Dunja nešto pita, jesi ti jedna džangrizava baba? Trepni ako jesi. Jesi džangrizava baba? Nećeš da priznaš? Jel ti voliš da radiš sve po svom? Samo po svom? Pa da. Znam. Bukvalno vrištim od smeha. Brusi Lu pita, s ko kraje like si ti, janje moje? I šta mogu drugo da ti kažem janje moje nego janje moje ovih dana, jede mi se krem banana. Ja sam ti, brale moj, iz Donje Suvaje. To jest nisam ja, nije ni moj tata, nego njegova mama i tata. Smiley Ghost kaže, tip muškarca koji te privlači i fizički i psihički. Treba da je visok, da je uspešan u onome što radi, treba da ima samopouzdanja i da ne bude previše lepljiv. Je li to realno? Pitanje od Turudić Ane, šta ne voliš na sebi? Ovo pitanje bih vezala za priču od malopre. I rad na sebi. Ja nisam imala puno samopouzdanja, iako sam se uvek trudila da to sakrijem nekim drugim stvarima, gardom i da ne puštam ljude mnogo blizu. Rad na sebi mi je doneo mnogo stvari. Ne postoji stvar koju ja na sebi ne volim. Postoje stvari koje ja ne volim, koji nisu na meni. A to su brz jezik, previše sam otvorena u nekim situacijama i postoji nekoliko tih stvari koje su u meni na listi da želim da ih promenim u 2021. Ali što se tiče fizičkog izgleda, zaista sam zadovoljna i pre, čini mi se, 3 nedelje sam, iako nisam u formi, iako ne treniram, ličim na palačinku, bukvalno. Stala ispred ovog mog ogledala i pogledala se i prvi put u životu sebi izgovorila, pička ti materina, kako dobro izgledaš. To nema veze sa fizičkim izgledom, to nema veze ni sa čim drugim, osim sa prihvatanjem sebe, mislim da je to strašno važno. Mafioza kaže, film svih vremena. Moj najomiljeniji film svih vremena je Intouchables, ali francuska verzija. Jedan od mojih omiljenih crtaća, pogotovo u posljednje vreme, je Grinch. Ljudi, ukoliko niste gledali Grincha, ukoliko niste gledali Intouchable, je m'appelle mi pupu! To je moja preporuka za predstojeće praznike. Oba filma su fenomenalna. I posljednje pitanje, ljudi, za ovaj video biće New Year's Resolutions.
Prva stvar koju ću raditi u 2021. godini jeste da ću uzeti 15 dana da budem off, zato što želim na početku naredne godine da postavim neku listu prioriteta i ciljeva. I mislim da ću po prvi put zvati Ćosku da zajedno radimo vision board. Ona me, bukvalno od kad se znamo, mislim da ima 3 godine, svake godine zove da zajedno pravimo vision board. Ja joj svake godine kažem da nije normalna i da me to ne radi. Mislim da ću ove godine ja zvati nju da radimo vision board. Želim da mi 2021. bude još bolje, još uspešnija, ali da nekako i ostavim malkice vremena za sebe. I želim i sve najlepše vama. Svesna sam toga da je ova godina bila strašno teška, tako da želim nam svima da budemo zdravi, da sve ono što smo propustili u 2020. ne mislim na izlaske, nego na dobre i kvalitetne stvari, da ih sve nadoknadimo u toku sledeće godine. Ljubim vas puno, nadam se da ste uživali u ovom videu i vidimo se sutra.